Vjerujem mi, ali slušaj. Ne, ne odgovaram ti ništa negativno, niti te ništa specijalno. Ne treba te dirati, znaš zašto. Zato što sam videla da ti inače... Slušam te, gledaj, vidi. Ja bi napravila vandra do izbacivanja 15 ljudi u kombi i svi kući. Ja znam što bi ti najviše voljela. Meni je to jasno ko dan. Meni je jasno ko dan šta bi ti najviše voljela. Ja te razumijem skroz. Kapiraš, meni je jasno šta bi ti najviše voljela. A to da li ti bi voljela najviše da se ja sprdam sa ljudima, ja da budem njima zabavan i te stvari. Malo mi to ne pije vodu. Ja ne znam, Boro, jel me razumiješ šta pričam? Evo, tu mi baš ti misliš dobro da ti meni... Da ti meni govoriš savete. Da ti meni govoriš savete šta ja da radim u realitiju da bi ja bio srećan. I to je šta bi ti voljela. Ona to hoće, vrata, da ti s njom praviš. Nisam to rekao. A i ne bi voljela ona to. Ja nikom sad, vrata. A da, ali nema veze. Odok sam dostavim ovo. Ajde. Odok dostavim ovo... Ajmo, Pavlo, molim te, pobjegnem što... Volim je ko Bog. Da me ne juri sad tu.